Danas vas vodim na jedno posebno putovanje, u planinsko mjesto Šatra, mjesto koje je do sada imalo samo jednog stanovnika, Milana Vasiljevića. Danas je broj stanovnika udvostručio jer je stigla i Milanova supruga Jovana. Idem da im odnesem neke poklone i da vidimo šta oni rade u ovim zimskim danima. Ostanite sa mnom do kraja videa. Ove koze što su mi ostale, odlučio sam da poklonim. Pa dobio sam novu igračku, je. Pa ništa, evo da se zahvalimo kumu i Dragu. Drago je čovjek dobrog srca koji nam je pomogao, ulepšao nam je ove praznike. I hvala vam za novu kameru. Od sad ćemo da snimamo nove klipove ovdje u Šatri sa GoPro sedmicom. A sutra stižu i kolica. Za koje je isto donirao novac Drago. A na sajtu Bebomanija su nam dali popust, pa kome trebaju oprema za bebe može pogledati na sajtu Bebomanija. Hvala puno! Želeo bih da pozdravim gospodina Draga i da mu se zahvalim što nam je poklonio ova kolica. Također se pridružujem zahvalnici. Hvala puno Dragu, izabrali smo specijalno ovu boju i taj model. Pozdrav za gospodina dobrog srca i hvala. Tako je, da. Evo jedan primjer kako jedna ljubav prema zečevima koju sam imao ovdje i radovao sam se što su bili u slobodnom uzgoju može da donese štetu. Do pre dve godine nisam imao tih problema, ali ove godine kad je pao prvi sneg, kao planski su se svi sjatili u ovaj jabučar i oštetili su stabla, nažalost, velika je šteta. Pa sam rešio to da batalim, evo možeš da snimiš Gorane na što to liči. Tako da odustajemo od zečeva u slobodnom uzgoju, čovjek se uči, jer tako dok je živ. Mislim da je ovo skupa lekcija, ali idemo dalje. Evo Milane, kod tebe se zima, veliki je minus. Žena je i dalje tu, nije otišla. Da, zamislite, čudo, to veliki minus, minus 10, a žena je i dalje tu. Imam poruku za sve ljude koji veruju i za one koji ne veruju. Prvo da prestanemo da omalovažavamo naše žene, jer ja sam pronašao divnu ženu koja mi je ispunila život radošću. Ja to ne mogu opisati koliko sam zahvalan na tome. To je meni najlepša stvar koja mi se desila u životu. Što sam pronašao ženu koja je uz mene da zajedno pravimo dom i porodicu. I svi koji ne veruju to, poručio bi im da ne odustaju. Znači, ako hoćeš da imaš dobru ženu pored sebe, da ona bude ta, budi ti taj. Eto, to je sve što mogu da kažem. Juče sam išao da snimam jednu priču. Vozio si me i rešili smo zajedno da napravimo poklon tom čoveku. U nekoj od narednih epizoda vidjet će priču koga smo snimali i šta smo snimali. Tako je, bili smo zajedno do jednog divnog momka Nikole, pozdravljamo ga ovim putem. Jednog momka borca koji se zalaže za iste vrednosti kao i svi mi, veliko poštovanje za njega. I odlučili smo, pošto sam rešio da batalim i uzgoj koza, evo, poučen ovim zečijim iskustvom, rešio sam da mi ne trebaju ni koze, možda da pređe malo na ovce, tako da... Ove koze što su mi ostale, odlučio sam da poklonim Nikoli bolje nego da idu u kobasice. Ipak sam ja vezan na neki način za njih, a Goran i kanal Povratak na selo finansirat će taj put da mu oteramo te koze. Iako i ti imaš malo, ljudi su ti slali koje kakve poklone koje sam doneo,
Zahvalio bi se i mom prijatelju Đorđu koji je poslao neke plastike koje nismo snimali. Da, Đorđe, Đorđe me je oduševio, puno pozdrava za Đorđa, hvala mu što je primetio šta mi sve treba, to je jako zrelo i hvala mu puno tome, mnogo mi znači generalno sva podrška u vidu, bilo kakvom vidu i kao podrška lepim komentarom, lepim rečima u ovom svetu gde ima puno negativnih stvari, jel te, i neprijatnih, ovo su prelepe stvari koje se meni dešavaju, hvala svim tim ljudima, hvala tebi kume pre svega, što si omogućio da ljudi to vide i da prepoznaju. Iako imaš malo, i ti si rešio da poklanjaš, što znači da imaš veliko srce. Da, da, pa eto, kad meni ljudi daju, dajem i ja. Mislim, svakako bi davao, ovako mi je još srdačnije, još lakše. I hvala puno. Pozdravljamo gledaoce sa imanja, pa se vidimo negde na proleće kad stigne i beba. Hvala Bogu, jedva čekamo sve to. Pozdrav. A do tada pratite kanal Milanov Planinska magija. Tako je, snimamo nešto, pa zapratite nas tamo na kanalu ako vam se dopadne to i puno pozdrava.